Gospod Isuse Hriste Bože naš, blagoslovi ovaj hleb i ovo vino duhom Tvojim svetim, svagda sad u sve vekove. Amin. Prinosimo Ti, Gospode, žrtvu ovu, spomeni čast svih svetih Tvojih, primi u svoj nadnebeski umni žrtvenik, a na zdravlje i na spasenje domaćina i porodice njegove. U ime Oca i Sina i Svetoga Duha, sada i u sve vekove vekova. Amin. Ljudi, priđite svi da okrećemo kolač. Ovo je za svu našu decu. Pusti malo dole da možeš deca da zaznate. Neka je na zdravlje, na spasenje, da ste živi, zdravi, Bogom blagosloveni. Je li ima neko da uzme kolač za sledeću godinu? Tetkica Bibija je verski praznik koji slave Romi pravoslavne veroispovesti. Bibija se slavi kao iseliteljka i zaštitnica porodice, a pre svega kao zaštitnica zdravlja dece. Svako mesto ili grad ima svoj poseban datum obeležavanja slave, što se objašnjava legendom o tetkici Bibiji, koja je u različite datume silazila u razna mesta i vršila iseljenja. Evo nas u našem Mladenovcu. Srećna slava, domaćine, gospodin Milutin Stevanović. Evo nas danas u Mladenovcu i vreme nas je poslužilo. Hvala Bogu, sve je proteklo u najboljem redu. Ja sam Milutin Stevanović. Danas je Bibijaka, romski praznik. Želeo bih da pozdravim sve svoje Rome i želeo bih da pozdravim sve ljude dobre volje. Obred se, rezanje kolača se odigrao u jedan sat. U suštini situacija je takva kakva jeste. Veselo je, želeo bih sve goste da pozovem u ime svoje i svoje porodice u salu Jovanović, svečanu salu Granica, da budu naši gosti. Ono što je ovako lepo, što je zanimljivo, video sam da se dečica najviše radovala i bombonama i slatkišima. Pa po tradiciji sada se i bacaju bombone. U suštini to uvek bio neki slatkiš, nekad je to bio pre 20-50 godina, kako je već bilo situacija, bacali su se kockice šećera simbolički da imaju sreće i zdravlje u životu. Ono što treba reći, vi ste danas domaćin, a već znamo ko će da bude i domaćin i naredne godine. I naredne godine i u budućnosti još dve godine unapred. Idemo i redom, idemo i po neki tradiciji, tako da ne želimo u nikakvim slučajima da se zapostavi taj naš praznik i ta naša tradicija, kao i unapređenje kulture Roma. Hvala vam što ste govorili za Mladenovac uživo. Hvala i vama što ste bili naši gosti.